sam s Dukom radila puno predstava, bili smo i kolege na sceni, režirao je dosta predstava u kojima sam igrala, znao je tačno da oceni moj karakter, da tako kažem, i da odabere pravu ulogu za mene. Kao kolega je bio stvarno, kao kolega glumac je bio stvarno savršen. Ne mogu da se ne setim predstave Dr. Schuster, koju smo radili neke 2006. 7. godine. On je igrao glavnu ulogu, ja njegovu sestru. To je bila stvarno savršena jedna saradnja, toliko smo se dopunjavali da je to bilo neverovatno. Posle toga sam igrala u puno njegovih predstava, kažem, uvek je umeo da odabere pravu ulogu za mene, a i ovako smo se družili vrlo često na kafi u prepodnevnim satima, pošto je on bio veliki ljubitelj kafe, i tako da smo se i po toj nekoj liniji nalazili. Putovao je s nama kad god smo igrali predstave koje on režira, on je putovao s nama, što je bila velika podrška. I eto, jednostavno nedostajaće, ali viša sila, što kaže naš narod. Ispratili smo ga u subotu pravim jednim potezom, velikim aplauzom za sve što je učinio za pozorišni život, Aleksi.